Kako do dobre fotke? To je pitanje koje me ljudi najčešće pitaju, pogotovo kada je u pitanju selfie. I obično ću vam reći da je najbitnije osvetljenje, ali dolazimo do onih situacija kada se sređujete, šminkate, želite da odete na neku proslavu, na neki rođendan, što se uglavnom dešava uveče. Do sada morao je neko drugi da me fotka zadnjom kamerom, međutim od kada koristim telefon koji ima kameru od 60 megapiksela, mnogo mi je lakše da sama napravim selfie koji će biti podjednako dobar i ako ga slikam danju i ako ga slikam noću. Ono što mi je pored toga bitno jeste da bude dobra pozadina. Nekoliko poza imat ćete savršen selfie.